Bez većih problema pančevački Tamiš savladao je Dunav u Staroj Pazovi rezultatom 93-69. Utakmica je prelomljena već u prvoj četvrtini, koju su pančevci dobili sa 31-11 i odlepili se na 20-ak poena razlike, koje su boljim prodorima, šutem i naročito odbranom održavali gotovo celu utakmicu. Mislim da je prvo poluvreme već prelomilo za nas, sa nekim malim greškama u drugom poluvremenu, ali mislim da smo u dobroj seriji. Opet smo dozvolili protivniku da da dosta lakih poena. Naravno, posle toga je bilo dosta teško da se stigne, jer smo im dali samo upoznanje u toj prvoj četvrtini i posle je bilo stvarno teško da im kažem pripretimo da se vratimo neku igru. Nije bilo dovoljno kratkotrajno buđenje Dunava u trećoj četvrtini, koju su Banovčani čak i dobili. Tamiš u poslednjoj deonici rutinirano privodi utakmicu kraju za konačnih 93-69. Kažem, iako na kraju nismo primili veliki broj poena, 69, napravili smo i mnogo veliki broj propusta i u individualnoj i u kolektivnoj odbrani, i kažem da je Dunav možda bio kompletan danas, sigurno da bi imali mnogo više problema nego što smo na kraju imali. Odigrali smo bledo, bezidejno, nismo radili ono što smo se dogovorili. 20 razlike u prvoj četvrtini, koje nas je pratilo manje više kroz celu utakmicu, je u suštini odnelo taj rezultat na njihovu stranu. U sledećem kolu Dunav gostuje Vojvodini u Novom Sadu, dok će Tamiš u Pančevu dočekati ekipu OKK Beograda.